Opština Vladičin Han uz pomoć Koridora Srbije i preduzeća Integral Inženjering počela je rekonstrukciju puta u mesnoj zajednici Mrtvica do manastira Uspenje Svete Bogorodice. Goran Mladenović, predsednik opštine Vladičin Han, istakao je značajnu saradnju kako sa Koridorima Srbije, tako i sa preduzećem Integral Inženjering. Naravno, duži vremenski period razgovaramo za ovaj projekat. Zaista jako kvalitetna saradnja koju smo imali kao lokalna samouprava sa koridorima. Mislim na dvosmernu saradnju i u smislu da su ljudi iz koridora sve što su u vreme gradnje autoputa oštetili, popravili, i mislim da i kompanija koja je ovde obitavala, radila, Integral, i njihov predstavnik, direktor Mitar, koji je danas sa nama, su se trudili da maksimalno izlaze u susret našoj lokalnoj samoupravi. Od Integrala, da podsjetimo, smo dobili 3 putna pravca. Na selu Čarabak smo dobili asfalt za 600 metara, 1100 metara u naselju Malo Belo Polje, i u Žitorađu jedna ulica u dužini od 300 metara je bila donacija kompanije Integral. Ono oko čega duže vreme razgovaramo jeste putni pravac od Mrtvičkog mosta do manastira Uspenje Presvete Bogorodice. Uspenje, hvala. Hvala, Mati. Uspenje Presvete Bogorodice. Dogovorili smo se da pokušamo zajedničkim snagama da to rešimo, i zahvaljujući, opet ponavljam, pre svega koridorima koji su dali najveće učešće, lokalne samouprava, kažemo, koja je bila naša i dužnost i obaveza da napravimo kompletnu projektnu dokumentaciju. Ovaj projekat ima građevinsku dozvolu, ovo je legalan projekat i legalno asfaltiranje ovog putnog pravca, i naravno pomoć od strane Integrala, da spomenemo i vlasnika, Slobu, koji danas nije sa nama, ali koji takođe je sve ovo odobrio. Zajedno sa Mitrom našli smo jedno racionalno rešenje i u smislu finansiranja i u smislu vremenskih rokova za realizaciju i implementaciju ovog projekta. Uspeli smo, ja sam danas zaista srećan čovek i drago mi je da smo do manastira, koji, čuli ste i reči Matije, na temeljima 4. veka postoje iskazi o tome. Inače, ovo što vidite od 16. veka, manastir takođe dugu tradiciju ima i dosta je posećen, dosta ljudi iz Beograda dolazi, iz susednih država, i nadam se da će sada biti mnogo lakše ljudima da dolaze do ove naše svetinje. A nama je ostalo još nekih 190 metara i do ulaza u crkvu mislim da nije više od 50-70 metara, pa ćemo sesti da razgovaramo šta možemo tu dodatno da i to popravimo, kako bismo učinili sve da ovaj manastir dobije lice kakvo zaslužuje, i da i ljudi koji dolaze se ovde lepo osjećaju. A mi ispred lokalne samouprave nastavljamo dalje da projektujemo i do mesne zajednice Repište, Solačka Sena, Ljutež, mesne zajednice Lebet, to su naši najudaljeniji putni pravci, i kada budemo završavali projekte, onda ćemo pokušavati na različite načine da, kao što smo i do sada to činili, obezbeđujemo sredstva što iz budžeta, što putem drugih nivoa finansiranja, da pokušamo da svako selo, svaka mesna zajednica dobije asfaltni put. Lokalna samouprava koja najviše ulaže u putnu infrastrukturu, kako dolazite do prioriteta, odnosno odluke koji će putni pravci biti asfaltirani? Inače, ovo danas je od velikog značaja za meštane ovog kraja. Vidite, to je jedan logičan redosled tamo gde se ljudi udružuju i gde pomažu u izradi projektne dokumentacije, tamo postoji realna potreba za gradnjom takvih putnih pravaca. Pa meštani mesne zajednice kao što je Gornje Jabukovo, kao što je Jagnjilo, mesne zajednice Manjak, mesne zajednice Letovište su se na neki način najbrže organizovali, pomogli nam da izradimo projektnu dokumentaciju, i oni su dobili putne pravce među prvim mesnim zajednicama. Malo smo zakasnili, da kažemo, u mesnoj zajednici Mrtvica. Ostali su sada Repište, Ljutež, Solačka Sena i Lebet kao najudaljeniji putni pravci. I ono što će biti, računam, malo lakše, jeste mesna zajednica
Kacapun do i druge svetinje naše Svetog Ilije, hvala Mati, da pokušamo tu da malo uredimo. Dobili smo informacije da integral ima strugani asfalt, s obzirom je tamo ravničarski deo i ravničarski putni pravac na ravnici, mislim da bi to bilo jedno odlično rešenje ako ga još ugradimo u letnjem periodu i da se to dobro izvalja, to može biti dobro rešenje. Tako da u zavisnosti od mesne zajednice tražimo rešenja, ali ono što je najvažnije je da svi putni pravci su sada stabilni, dobri, kvalitetni, posipani tucanikom, uvaljani, ošančani, sa propustima i u funkciji. Ono što je završeno jeste asfalt i, kažem, cilj je da svaka mesna zajednica dobije asfaltni put. Mati Paraskeva, starešina manastira, zahvalila se predsedniku opštine Goranu Mladenoviću i preduzeću Integral na uređenju ovog putnog pravca. Asfaltiranje ovog putnog pravca će u mnogome olakšati život starešini ovog manastira. Mnogo godina, od četvrtog veka ova svetinja postoji. Mnogo sam zahvalna direktoru Integrala, gospodinu predsedniku Goranu Mladenoviću i svima vama i svima saradnici i svima koji su došli, mnogo ste uradili. Verujte, mnogima se presta Bogorica javlja, dođi, ja ću ti pomoći, ali kaže, vidimo put, ne možeš izaći. Dođu do pešače, bolest majka i Bože zove, do pešače da nose dečicu, mislim, stvarno me je duša bolala. Tako da sam mnogo zahvalna, neka vas presta Bogorica blagoslovi, bit ćete svi u mojim molitvama i dobrodošli i upišite ovdje imena da stalno pominjem vaše imena. E tako, mnogo će mi olakšati, znate, mnogo će mi olakšati. Kad god treba da kupim nešto, da nabavim, taksista bez 1.000 dinara. Da i sada ne imenu i ne znam imena, zaista, ne može. Da doteram pred slavu, trebati mnogo toga i frižider, pa ne možemo mi, kaže vama, da doteram. Traži 4-5, manastir stvarno nema nikakvog prihoda, ovo su sve Beograđani. Sve su Beograđani ovo, koji mene poznaju, ja sam odrasla. Inače sam rodom iz Srpske Republike. Ja se molim za sve ljude da presta Bogorodica dovede što više ljudi i da prosveti i da urazi da su svaki čovjek Božje stvorenje. Nismo mi stvoreni od majmuna. Kako je majmun? I tako i da svima ispuni molitve. Svako jutro zapravo koje god zašto došlo zavapio, ti njega majko urazumi da će i ispuni molbe. Eto, od srca. Jeste. To vam kaže, presta Bogorodica časti iznad sviju. A što je ovdje? Što su car Konstantin, carica Jelena, kojom je lično gospod rekao da je njegov krst zakopan. 3. juna, kad su dobili sve to znamenje, oni su prve udarili te velje, prolazili su mase kase, vlasti, režimi, tako dalje, i opet je pravoslavno. I opet pravoslavna vera je jedina živa, nije ona vera koja govori ubijaj. Mislim, ne treba gledati ko je ko, nego kakav je ko. Pred gospodom nema narodnosti i nacije, nema ko je ko, nego kakav je ko. Direktor Integrala Mitar Vuković kaže da do realizacije ovog projekta ne bi došlo da predsjednik opštine Vladičin Han Goran Mladenović nije bio toliko uporan. Udruženi sa tri strane uspeli su da obezbede potrebne sredstva i započnu ovaj posao. Tu naravno neće stati jer je Vuković najavio dalje radove sa opštinom Vladičin Han. Konkretno ovaj projekat je nešto što je plod, da kažem, nekog dugotrajnog pregovaranja između koridora ove lokalne samouprave i mislim da do realizacije ovoga ne bi došlo da predsednik Vladičin Han nije bio toliko uporan da se ovo realizuje i da se realizuje sa tri strane, znači delom su mi učestvovali sa našim nekim sredstvima, delom koridori i naravno opština Vladičin Han sa svojim sredstvima. I tako udruženi, da kažem, smo, a inače pregovaramo oko ovome od sigurno jedno 2-3 godine da se ovo realizuje i evo iskoristili smo sad neki vakum u vremenu i našem angažovanju da realizujemo i zasaltiramo ovaj putni pravac ovde i tako mi smo zadovoljni na neki način jer je naš vlasnik još svoje vremeno kad je prvi put dolazio i formirao neku bazu ovde, formirali smo neki prostor ovde, pričao je o ovom putu ovde i sa predsednikom opštine i sa direktorima u koridori. Što se tiče našeg odnosa sa opštinom Vladičin, daljih nekih projekata, vidjet ćemo nešto, je to uspomenuo predsednik sad u prethodnom izlaganju, imamo nekog tog struganog asfalta, vidjet ćemo kako, šta, mislim naravno to moramo da imamo kako će se to sve isfinansirati, ali postoji recept od drugih opština, tako da mislim da ćemo da ga primenimo ovde i tako da ćemo to sve što je na neki način pojavilo kao višak
izgradnje autoputa iskoristiti da saniramo i odradimo neke još lokalne pravce. Ko je tačno, to će sve najbolje reći, znači, predsednik opštine, jer on to drži u malom prstu, ja sam već tu da kad dođe do realizacije odemo zajedno i pogledamo i dogovorimo sve oko toga. Dragomir Stojković, predsednik mesne zajednice Mrtvica, kaže da su godinama čekali na ovaj asfalt. Građani ove mesne zajednice, kako Stojković ističe, su veoma zahvalni predsedniku opštine Vladičin Han kao izvođačima radova. Ovo je neviđena investicija za ovaj kraj i znači nam mnogo, jer se mladi ljudi vraćaju u selo, a također znači i svim poljoprivrednim proizvođačima, rekao je Stojković. Na ovaj asfalt smo čekali zadnjih 4-5 godina, trebalo je možda i ranije, ali zadnjih 4-5 godina od kako je počelo izgradnja autoputa na magistrali koridori 10. Makar nam je bio i zemljani put uglavnom i građani ove mesne zajednice su jako zahvalni i lokalnoj samoupravi, predsedniku opštine, izvođačima rada Integral i drugima, svi koji su pomogli normalno. Ovo je neviđena investicija za ovu našu mesnu zajednicu i znači nam mnogo, jer se mladi ljudi vraćaju u selo, mnogi ljudi su zasadili kupine, maline, šljivike, jabuke i stočarstvo se uglavnom bave koji može. Odbornik u Skupštini opštine Vladičin Han, Dalibor Kostić, rekao je da je ova investicija od velikog značaja za selo Mrtvica, za celokupnu opštinu Vladičin Han i za sve vernike koji su do sada s mukom dolazili do ove svetinje. Kostić još dodaje da je ovaj projekat značajan i za sve proizvođače koji će sada moći lakše da plasiraju svoje proizvode. Ova investicija je od velikog značaja za selo Mrtvica, za celokupnu opštinu Vladičin Han, za sve vernike koji su sada s mukom dolazili do sada, to jest s mukom dolazili do ove svetinje. Za privredu je uglavnom prvenstveno bitan ovaj put, jer će meštani moći lakše da predaju svoje proizvode koje proizvedu u svojim domaćinstvima. Moći će lakše da se dođe, da se otkupi i voće i povrće i bilo šta drugo bude. Nesumnjivo ste im olakšali posao, kako za one koji proizvode sve to, tako i za mlade ljude. Da, i mladi ljudi će se dosta vratiti ovde i ja bih apelovao na sve meštane, na sav narod opštine Vladičin Han i okoline da podržavaju ovakve projekte, jer su veoma bitni za sve nas, za sve građane.